Tash në është një dhanë, oh, jo, polla, që gërë polla, si s'po qa se fa mërë të, të alin shënë s'po dami më shko. Një me lestra, ja, me le, ka, le asin mërë për i vadi e ku, po hala vësin sve, ti të toga një me lestra, si që më mërë. Një me lestra, si më tjaka. Da ti kajem, ja se zahvalim, ja nije me sad ti kajem lestra, ali svoje sam, hala sam kupu, a drugoga, nije da me lestra, ne bih kupo nima tija para, ali ljudi su tako, Selam. Kako ste? Dobre, kako ste? Ja sam Adnan. Ja sam Hadžija Selmović Šaban. Mašala, jedno, i vjerujem, mahađ, vidim da je mašala. I dvi sam umre obavio i mašala. Zdravlje, odlično. Odlično. Mašala, to mi je drago čut, vjerujem. Sve ću vam kada. Sve po redu. Sve, od detinjstva ako treba, sve. E, hajde, krenut ćemo mi iz početka. Šta sad koze neke si spomenuo, Hadžija? Imam koze, ja sam imao nikada koze, sebe, ovo mi je Kur'an i koze zabava, da ti kajem otvrno, razonoda. Razonoda, sigurno vam ne kajem ko bratu rođenu. Gdje se ne nalaze ovdje, jel tako? Sad ću tamo ušli, nekaj. A ovdje neka štala bile, jel da? Ovdje su neka bile koze. Znaš koliko sam imao? 25 muzni, kad se je pojavilo, bilo je i 70. Evo ovdje. Ja sam u mljekaru žencu obrnuo sigurno jedno za 4 po mene. Moja žena snaha mi i nevistava došla u kašima. 3000 litara mlijeka. Ma i ove priče ćemo, imam ja svašta pričati. A to je njima sad neka porcija, jel da? Porcija, jes. Evo ih, mašala, evo ih. Evo, tamo moja jagac. Što se zapetio? Aj, gdje si se zapetio? Imao sam još dvoje pa zaklo jednoga, čak je svoju djecu, a jednog sam ustavio zaklo. Aha. Znači ga sam ustavio. Čekaj, ovdje su tri koze jarace, tako? Jes. Evo ove dvi i ova treća nam jarac. Jes. Evo ovo je mati. Jednako, a ona će okoziti. Da ti vidiš, nije minuna koliko je, što je trbalo. Ona ovo mjesec treba se okoziti. Ova mi je provodila, a još daje mlijeka. Najmanje litar ova, a davala je 4 litra mlijeka sa jertom. Ovo njima sad poslastice, jel' tikva i ovo brašno ja nešto, sam, ja mekinje, šta je? Ono sambolku, ima tikve, ima mekinje, a daje najviše mekinje kukuruz. A nemo zdravije? Pa ja. Tane, tamo je, tu sam jedilo, pa je ponovno ganjala se. Ona je ojela ovoga, meškavrca, ta, ona moja mati. Aha. A njega bliže. Vežem da ne udari tako to. Pa vidiš ti, ono je još šare bolno. Pa znaš kad su jedno? Ja je kupio u 600. Vidiš ti, ono je vimena mašala. Sad ću mi, mam, hvala. Vidi ti, ono je mašala vimena, gledaj. Vidi, vidi. Jes mašala. Ha? Jes. Baš se vidi da je... Ulaz, voda u jerti. Sad je vrijeme, jel da? Pa ova će kasnije imena. Ova mi je kasnije zavodila, koliko se mu uze. Ona je bez nje, po danije doji. Najveće ne doji je izutra dva litra nam uzem od njih. Pa prodao sam i sira i mlijeka i sebi nasušio i svašta, da tkajem otvrlo ovako. Ne ima ništa zdravije? Ne ima. Pa čovjek mi je, zna je ga seo od Ramiza Neslanovića, čerka bolila na plućima, tetovo doliko zemci. On je dolazio 5. maraka na pijaci kod mene, ja sam dao podbi po marke, evo ovdje, jesam sam bogan, Allah on bio nova svijet. A jedna vidiš kad je neko hoće 3 marke u podanju. A ovdje sam imao koza
sad sam ti rekao, moj svoj, došao u penziju 95. i ja sam onaj, gotovo, volio ako živim, mala penzija, dobro mi je sad penzija, hvala Bogu. Ovaj, obrnuo 3000 litara mlijeka za 4 mlijeka. Kad sam to, inako ja sam došao mi komšija, ja učio u Kranju, naučio, da je spio, hajde kaj bomo raditi, znaš, u mene bila kuća zgorila, štala zgorila, ništa nije bilo. Da je bio požar. Sve je zgorilo. Sestrin, zapali ga živa. I onaj, haj, i ja dojmo Grbac, nema džamije. Rekao, kako, rekao, ovaj, ima ovdje džamija, kaj ima, kaj je u školi, kaj je predavnica, kaj, ona sala, i kaj je hođa, kaj je ovaj, imamski, ali onaj, ona, vojni oficir, on predaje. Ja taman tu već na jaciju, kaj je kočel dodlasi, kaže da ide u super. Hoću reku ja, a ja već poluđio super, pošao učiti. A kada ti već, kada, hvala Allahu, rekao, ja sam to naučio. I hvala Allahu, što mi Allah, od 95. Hvala Allahu, volim to, ne čitavaj dunjalu. Ja sam sad išao u drugom, uvijek želju imao i ovaj, da idem za vreme Ramazana. Išao sam bedala za vreme Ramazana. I vjeru, evo kako sam došao, hvala Allahu, od Ramazana i nabavio kuzice sebi. Zajima čuvajući, deset sam hatmi provučio, sad drugu ću. Sve ono ugodno skoristi. One, znaš kako, onda u njih kući, neće dalje odmah, one obio, sve komine kruhe. Ako je nešto naraditi, one dolete komine, ona kruh napravi. Ja imam jednu sitlicu, evo je, ja sam spasio onoga jaca što sam ga zaklubo, evo je. Ja sam samo da nije vidiš, ti je malo gore. Šta je napalo, vrata. Napalo nešto? Pa ja, i ovo sam nabavio samo zbog onoga šćenca, da nisam imao šćap, on jesi imao njušku. Ali on je ga pošao derati šapama. Subhanallah. Eto, hvala Bogu. Dobro, dobra ta sprava. Vidi, prvi put vidim. Dobra sprava to. Napravit će drugi će, juče mi je pošao gori, pa iće čuvao, imam tamo, da ti vidi, ona najde, da ti vidi šta na brsti, ako znaš šta na košta. Ma ona se nje nažderi, ima više mlijeka. Pa odmah to mlijeko ima i svoj kvalitet, ima i sve. Ajde. Eto vidiš, ovo je moja kuća bila. Ovo sam iz temelja napravio. Ovo ovde? Jesam. Sve ja. I prvi i drugi sprat mi izgorilo. Štala je potpuno izgorilo. I kad sam se upremio, ja sam morao povatane sate metnuo u štalu. Kasnije sam prodao šuri i selio ovu kuću. Da ti kajem kod djetu svome, volim što su došli. Nema bolje države od Bosni. Nek priča ako go šta hoće. U Bosni gdje god doši, išao sam, svoj sam Bosnu obišao. Gdje god je džame obišao sam. Ako vjeriš, dženeti gdje god doši u Bosni. Dženet. Tamo zaljevaju, izmovo nad oblači, gdje je tamo Medina i Meka, pa da imaju zelenu. U nas Allah dao na svakom metru, hej. Ljepota je na svakom ćošku. Znaš šta je? Ja nemam protiv, nisam Boga mi. Allah se smije zaklije, evo, posljednji danas. Nisam nikpr koji veri. Nek svak svoju vjeru obožava. Ja ako tebe poštujem, ja te volim. Jesi me razumio? Tako je. Prije je tako bilo. A sad je ovo sve naopako. Ja ne znam šta je ovako. Ja se pitam. Ali hvala Boga, ja sam brzan ovdje. Da ti kajem od... I sada, i prije nisam. Neću, znam ovoga čovjeka dobro. Ja vam se divim njegovim godinama. Da ti kajem od to iz mog sela ovdje i sve. Ja ti kada njegove puna bio hođa. Prvo selo ovdje, Merdani. Ono je iz Irana postavljeno, oni su po njim se zove. Aha. I ja da ti kajem otvoreno, prvi je bio Halilović, hođa, što je turbe postavljeno. Mog babi je dađa, mene nadio ime Šaban na njega, on je bio hođa. Pa onda njegov punac, pa Vesir Rahmetli, pa Islam, e sad ja je hađa, zamijenili smo ovdje u Memetepu. Sad na dvojca je Saba i Jacija, 100% smo nađeći. Znači tu 100% ćemo vas naći. 100%. 100% ova Jacija i ono. A imamo kad nismo koće, eto, hajmo kuću. Hadžija, vi ste ovdje rođeni, tako? Jesam, dobro ono kuća. Ja. A ovdje smo djeca uvoj, sva kuća rođena. Jes, nisu uvoj, jesu uvoj. Ovo je stara, prijašnja to vaša kuća. To je prijašnja kuća, jes. Razlike ima, je li prije i sad? Znaš kaka? Evo, ovo je četvrća. Vjeruj da sam više po pitanju terata i snage i ja žena, više sam malo u kući, ja sam u kući u šali napravio.
Ja sam bio u rudniku, da ti kajem, od vozača, mene je rudnik slao i u Knjaževac za inženjera, ali ja prišao tek u kuću, ženi drago, odbio je sada. Imao bi stipendiju i staž, ali ne bi imao platu. Meni brat kaže, Jarko, ima 20 ovaca, otac. Evo ti 20 ovaca, ja ću kredit, digni sve, rekao, samo digni. Kaže, samo nek doli, sajde za jednu sopnu, neće, ništa kaže. Ali ženi drago je, ja tako, ali alhamdulillah. Hmm. Dobro je. Ja sam Bogu dragom zadovoljan da kajem o tom. Hajde. Hajde. Evo, maci. Gdje si, maco? Imam 10 suhanova. A ja da ti kajem sva, ali bez Allahve ja u Allah vjerujem. Bez Allahve na fakke nema ni smrti ni života. Nema. Urunik sam, trova, zatrpavan. Udarala me, bukva me udarala. Niđe nisam na grajstvu, znam se kako sam na urodnom radio i ovaj je dolim na lijevim, onaj majster, nema, a ja sam majster, ja sam obišao čitav se ovaj, kad je pao Vukovar, tamo sam radio. Kaže, ja njemu ne mogu ne zbija puceve, rekao ovaj, 21 dan oni moraju odrati svoje. Eto, a sve 14. dan, a smijem ja. Nemoj bo, a mi gore već je zašalo drugu ploču i sutra ćemo salva. A vamo se na ona balkon je, što smo mi zašalovali, dole ona drugi balkon iz njega izbija. Sreća i onoga bi poklopilo kad je zadnji stupar, ali pobjegu ostalom kazma. On je ošao namo do kuće, ja sam on. To kad se je srušilo, se je. Ne, no, mene bo, kaki. Ja sam bio zatrpan potpuno. Kaže, mene onaj, ne znamo ništa. I oni nekako doju do mene, do nogu, ne radi po. Doju do ruke, ne radi po, kaj mrtvo. Doju do vrata, ovdje ne radi po. I oni mene dole u vitez, ono, pogled nije, ono, gdje su, hitna pomoć, ali se ne radi. Kaj, ne valja ga kaj ništa, kaže, a mi njega tamo kaj mrtvarnicu. Nemojte kaj tako, kaj biti neozbiljni, kaže, on je živ, pusmo radi na vratu, njemu makar dan te nekcije. I kad su oni meni dali nekciju, ja sam samo zavikao Allahu Ekber i ništa više. I odmah kaj ubijemo. I ubijemo me dovukli, kad smo ubijemo dovukli, i oni kaže, ma ne, ma moram kaj bera kaj koliko hoće, kaj ne, kaj gotovo. To je bili otpisali. Ja. I on je, sa, i on je mene tamo, ono, bola, hoće mu mrtvonic, ne da ovaj, gazda. Kao je, oni smo dali nekcije, nemoj, ali ja i tomu vićem, vozim reku licima, stvarno je vićem Allah, vićem. Nemojte kaj biti brzobrazni, kaj, da mi podajete maka, kaj kisik, nek odradi, kaj kisik, kaj pas. Allah, u Allahom je svak rukama. Kad smo dali kisik, više ovaj, ne bit ćemo Allah Eber. Odmah kad je za Sarajevo. I on mi je sin u starinje, rekli mi sin dojene s kolima i u Sarajevo, tu me izjef tumra, Allah nam je u toj dole, u noj bolnice, više je mrtvi nego živi. Ja sam dva dana bio komi, dolazim ovaj mlađi sin i čerka, ja ne znam nikoga. Kad sam došao sebi, bio sam 8 dana intenzivno njega. Kad ovako, tačno 8. dan, oh, ja pogledam, gdje god pogledaš ispod časa pa mrtvo. Da li je žensko, da li je muško? Nije mene strao, ja mene, kad ja sam mrtvo i vadio i kupo, halalo sam sve. Iz toga nije me strao, svi ćemo mrtvo. Nije me strao, sigurno ti ja. Da ti kajem, ja se zahvaljujem, ja nije da sad ti kajem strava, ali svoje sam, halal sam kupu. A drugoga, nije da me strava, ne bih kupo, nema ti ja para, ali ljudi su tako, svaka čast, hođama što kupa. Naše nije, hođa morate te odbija, ja sam bio na hađu, tamo nema hođa i bula, ne. Nego familija kupa muškarce, ali to je najpravilniji. Jer ima neko, da ti kajem, izvini. A to ne smiješ imati mrtvaca priča kak je, nego depote, a ne loše, razumiješ me. A mrtvaca trebaš okupati da se on bijeli ko čist papir.
blago svakom čovjeku, učim Kur'anu i prijevodu sve, blago svakom, vidio sam da uvijek podijelio Kur'ane oba, onaj sam u tamo, onoj, ona, ratuje se uzo, onaj mali sam Amdolja, dobio onaj džaba, onaj mali, i eno, izvjero ga učići. I moje brate, kad, kad ja s ovoj strani se okrenim, doktor kad ne stoji. Posmatra nešto. Ja, kaže on, ne, jer to se Hadžija probudio, rekao, evo, jesam, hvala Bogu. Kaj je, hvala Bogu, jesam. Kaj je, mi te nismo spasili, samo je ta vlas spala. I oni u oči, kaj je, 90% si bio mrtav. I on njega što ovako ispitio, kaže, dobar si ti, kaj mašava. Nismo mi dugo razgovarali. On sam ovako na vrata, ma samo što je otvorio, odvore ko ne zna ništa. Ne zna ništa. Ne zna ni jama. Samo sam sve rekao. Zaboravio. Sve zaboravio. Samo, hvala Allah, vidi, Allah bolan daje. Samo što sam rekao pet puta, estagfirullah. Sve mi je došlo u mozak. Sve. To ti istina se, jer sam na sebi živio. I od tada su me pribacili, gdje si ljudi, oj, gore, rato, urma, pričaš, lijepo, pravo. E, kad smo tamo, hajde se. Aleko, salam. Tamo je mu da nene si na školu. Na školu. Hajde se mi sretno ti bilo. Alaj, moj, u školu. I moj, vrate, šta će bit? Ja došao u toku, kad onaj, rekao, meni je dobro, Boga mi. Ali oni su meni metni samo onu, supu da uzmo, no. Ola, ja izdjevim očima, bona, narana, dobra. Onda neki donosili kao ono, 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 otru, što. Ti, zaišćili jo? Ja, i ja vićim, ako dajte goni i meni, ali kad ona bila na kartonu tamo, ne smiješ ti kaj sam su, ja se potpisa dan. Mi selimo će, ako moramo jesti, i mogu, hvala Bogu, svi. Ja sam najio, bolam s tega, ništa, kakvi, bolam, nema ni govora. Sutra opet, ja kažem, slabo, eto, piše, ja sam ničer rekao, jel, slabo nam je danica. Lepo, piš, hoće ja potpisa. I kad sam došao u kući, pada na kontrolu. I ovaj me unuk, i moje ime i nosi. On je gore lok banki. Kaj, ko ti ovo rekao, smijem ja sve kaj pričam, smiješ se ako to mi urukom, slopni priča. Evo da ti polamim, mišli ne idu lasto ovdje, ali da ti Allah na pomoći, ti si bio 90% mrtav, nismo te vi izliječili, Allah te izliječio, Allah ti napako dao dalje. I sad ti kaže, evo, samo što imam posljedice, plućna je marama bila proguljena. Kras, evo gdje je bio drinje kosrca. Samo kad hoće ovako, rebla, svak polemna. Ova ovdje, ova ruka, ona je s onima bila ovdje, zato to nije, evo ovdje vidiš, ima je sad, ovdje je bio oblik koji isto jabuka pun, ko krv i voda. To je, priš isto bio, to je puko samo. Samo što kad je ovako nevreme, osjećam da me ljudi prošli. Imaju reakcije. A što tiče, hvala Bogu, onda kako sam nabavio koze, da ti kajem otvorno, sireve, mlijeko, pijem, eno, pijem kiselu, ja sam pio više jednu kiselu, ali ja sad kiselo je samo kad neko duje, da ga mogu počasati sa čarnoj kiselom. Ovaj, da ti kajem otvorno, ja mlijeko pijem, kada malo postim, ali dorčak, večera, ručak, uvijek kiselom i slatko. Uvijek to? Uvijek to. Ja sam sebi nasušio i suha, sila metnog opriđenja. Da ti kajem, nema hrane da je ne volim. Svaka mi hrana dobra, svaka. I nema ništa, ti kajem oko što jeste treba, ali oči mi nekad, pa sam nekad leđa za bolt, popijem na klopan, ali to ja vjerujem da mi je posljedica ovoga. Ali da uvijek nije. Ali još ja rad imam malo imalina, pa evo i kodio. Pa sva sam drva, ja i Stipo i porizu ova penzionerska. Pa ja me dvoje raktio su omilje gore nabru da mogu zlagan. Krećem se, hvala Bogu, ja, alhamdulillah, čuješ. Ja želim, evo, nam, mam, evo ovdje je bio sto i Kur'an. Perzijana čini. Vjeruju da je sve izgorilo. Samo Perzijanca ostalo ispod stola i sto, na stolu taj. A ono sve izgorilo. On netaknuto. Netaknuto.
Vidiš, Allah će mu. To ti istina. Šest granata na ovoj kući od te spavalo. I sad ima jedna nije eksplodirana osla kroz beton, sreća pa sam mreža, od tamo neću u moj dolu sobi u ovaj spratu. A ovo gori ima isto, šest granata na njih. Ova gori što je, ona je protla iz krovu, dolu ušpazi, ono bi, su bile stepenice unutrašnje. Ali kako mi se ovaj sin oženio, ovaj sin starija dao njemu sprat, ovaj njemu, pa će li konom gori. Kad se oženio, nije se još oženio, ja vi ćemo mu sin stali, šta misliš ti, rekao ovaj. Meni da neko rekao da stepence pravi majski, ja bih rekao, hala, ali mi to se pobudavljio, neću, uzmut kon. Ali ja sam rekao, na šta je sine, meni snaha mora biti svak. A malo, evo, zapamti, malo gdje da jetrve neće zavad braću. Izvini, u mene nije. Što urođe, dole, hvala Allahu, da ti kajem, ja sam prizvao svoje djeci i snaha, ja kad bi ti rekao, a ne lažem sigurno, evo posljednji smijem se Allahom zaklijeti, Allah je najveća zakljetva, 15 unučadi, 12 pravunučadi. Pravunuće ima, evo vidi koliko je mali, evo ga peti, njegovo godište u Njemačku od moga, toga unuka. On hađija, žena mu hađija i on umrušio, sad će ove godine ići za babu, a babu umru, na hađ i za materiju plaćaj. Ja sam plakao neki dan u dragu se, čim će ikad znati. Allah daje sve, ali ti kažem, ja volim i jesam, zaradio sam na malnama, ja dok sam malo imam samo nešto malo. Nikad para nisam više zgrnuo ko sam malina, ali ja sam i radio, gore to daleko bilo, više je bilo ručno nego i kako organizacijom. Znao sam po tri potone malini na ovaj godin. Pa ja hađu obave, pa žena hađu, pa ono me, sve sam i njivu, kuću, štalu, ma sve kombi kupio malo, eno ga koristi i sad njegovo sve. Ja sam ima zaživa dao sve. Ono me ja, da... bezbjerio si, ja. Sprat, ono me, ovo je gost, sprat, to sam dao čerkama, čer, ovo je vaše, a vi dašte dat bratu. Nešto li, to je vaša stvar, ja volim da imate. Ona je pošla plakat, ja je sastojao kokan imaju po Italiji i svudje. Neko, nemojte plakat. Ja hoću zaživa sebe da znam šta sam ostavio, da me potresate, nek da me spomenete. Ako ne znate proučit Jasin i Hat, prouči Fatihu. Fatiha je bolja nego nekom drugačem da plati. Za mene jest. Izvini, to treba. Evo da ponovim još jednom za naše gledalce. Ovo je dakle selo Merdani. Jest. Tako. Je. Malo prije smo vani spomenuli da ste ovdje rođeni. Jesam. Ajde da krenemo, da spomenemo tu, evo, početak, evo, čim ste se bavili, evo. Evo, sad ću ja kažem. Gdje ste radili? Od početka kao dijete radio sam sve seljačke poslove. Evo, ostavio sam, imam i pravunčanu i sad kajem. Da bo da, evo, mali ste vi, da bo da vi bolje živili nek sam ja bio mlad. Drago je svakom živim. Evo, posljednji. Kad me Allah vratio, Allah je najveći, najmoćniji, sve se stvara od njega. Kad me vratio, hajde šabene da te vratimo mlađe dane, šta si preživio, Allah. Ne bi sad smrt da bi pinu, ne bi. Ne bi se volio vratiti, ne bi sigurno, ne bi. I onda, da ti kajem, bila je ljubav bolja 1000 puta, ja što bi kada, trebao se joj znati, ja znam, kad je bio na stari mejte, ja sam sigrao kod njega, kroz prozore, kasnije se učila, oni se raslušio. Evo, neće mene i Hapis, doktor, snimao, došao masu. I ja ga vodio doli sliko me, ali mogu ti kada, i sad je, kad pogledamo, mašala. Mi nikad veće uleme nismo imali, kako ja pamtim, ko sad, hvala Bogu. I Hapisa, i Moderiza, ima svega, fakulteta, sve to. Što kažu stari ljudi, pazi. Škola i džubre nikad nije izdala, neće nikad izdala. Neće nikad. Što se ove bolesti stvaraju? Sada što ja kažem? Čim je se gnjojivo pošlo bacat umjetno? Prije je zmija bila sam nabrat po 10 kilo košali divi jagoda kao mal guru hraće. Pa zmije gamižu, ja hodam, ma neće te bolje, poskoku red, ali oni, ne, ja. Ali kako se gnjojivo poslo bacat, nema više zmija, digdi koji to gdje šuma, gdje kamenjar. Nema, nije ja gnjojivo nišlo. Ja kad sam imao malne gori, pa prsku, moraš malne prsku. Znaš šta je za lembao? Pa bolno ti kad pršeš, ono je,
iz dolne rupe. Ja sutra dojem, oni izašli iz rupe, ovo su leđa, sad su leđa dole stomak i god, sve pokrepalo. Da. O, istina. I sastaka, za mene, evo sad kajem, vođe za mene svi dobri i svi dobro bolazi. O stotin ljudi, evo dolazi se i dolazi mija i nema džume, da ni, jedna da sam bolestan pa ne mogu otići u bolnici. A vjeru, o stotin ljudi, da hoće pet ljudi pripati šta hođe priča. Smo razumio? Malo što. Ali prije je bilo sastakanje kad je bio stari metar. Danas je Saba, žena na Saba, ljudi koji su danska na Saba. Ja znam dobro, moja mama kad je bila živa, moje babo, ne, sve reznici, sam ja nisam. Odošli ljudi na poslu, a žena sa Saba odošli ovaj, na kapu, danas ovo i sutra, ono je preksa, predala se. E, a sad Saba došla, evo danas, hajde. I ako nema, da nije neka žena došla ili ovaj, čovjek na Saba. A večeras je Jarčar. Svi odošli njemu u kuću da vidi šta je sa njim. Zašto ga nema? Zašto ga, tako je. Da se nije razbolio. A nije umro, ni se nije razbolio. A danas. I umri, evo ga televizor. I telefone ima. Ja imam tamo, odakle sam ženio, i dvoju familiju, sočevi s matne strane, i Šura, i svašta. Ne znam teći kad je umro, pa i njegov sin imao ga. Da nisam gledao, ja inače volim gledat umrlice. Od umrlice, znaš šta je za mene, sam dobro. E. Samo što objavi kad je žena, a stiče ono kad je koko kumno. Bolje je da babi i majki provući ako ne zna Jasin, Fatihu, nego on je stvar. Jesi me razumio? Mole priča ko hoće. Za kad se javlja, kad je umro, ono je dobro. Mislim, čuje gdje god je ko. Ono je dobro. Čekavam o to. Pa znaš šta je, da ti kajem, sad sam rekao da Buda bi bolje živili, amin Bože, ali ja bi volio da hoće stati ova država na noge. Nije bitno koje vjerije, nek vlada, ali nek si mi sin, nisi radio sa državom kao treba. Hajde za otvorbom, izvini, a ima li platu? Ja sam za platu radio. Ja sam od vozača do nazvanika došao. I tili smo dalje za inženjera. Pa nije meni dalo što sam lijep penziju. Ja imam penziju, evo, bez ove sad kad bit će povećan. Ja ne krijem, to sam ja zaradio, 3 marke manje od 800 ovaj, maraka. Kavam o tome. 3 marke sam manje od 800 maraka. Ali prema moje zaradi se, eto, malo ti govorim. Čekaj, cijeli život u rudniku, je li tako? U rudnik sam završio, a bio sam kao zanatlija u Zeničanka, onda sam bio šegrito na robna kuća. Ja došao iz armije, nema posla. Allah, rahmet je Islam, hađija, on me i zaposlio. 500 nas dolazi dole, a on me odbio Smajlović, on mi zavodio. Daj mi te ovoga komšu pijen. 5 vozača, stara jama, rastut će 10 i 15 stranja. I kaj je tada se dole. I u mene odvedeno mi je jedno, što će biti u komisiji, Marijan. Bio sa onim kevoma, teško idim. Ovoga mi kaj komiša u pijenju. I mi sad idemo, boli isto, ovo su vrata, isto da će mi neko dati krišku teba, ovaj, da mi dadni. I ja se guno došao do vrata, ona se vrata otvoriše, onaj čovjek, što je komisija, ima njega 7. Kaj, unesli mamak! Oj, ovaj, drago, ja unine. E, vak je kad treba unovni pijenju. Meni kaj, gdje ćeš? Rekao, ja bi najvolio, rekao, u starijem, ovdje si mi komšija, a u nas je, onda je Čiro vozio, u nas je, rekao, daleko stanca, ja i nije kroz zašemu, dole je to daleko buno. Rekao, da ja sam slago, ovdje me Allah oprosti, postim, rekao, ima i medvida, dočekaju medvida, a bilo je Vukova, Vukova znam da je bilo. A medvida sam vidio kao lovac, bio sam lovac, a sve otkaču, pa sam hađer postao. Zapravo, kako sam pošao u Kur'an učit, 95. Sve ste obatali? Sve. Kako sam pošao u Kur'an učit, sve što ne odakle. Vani si mi rekao, 95, 6. Došao iz armije, ja, oslobodila sam, oslobodila sam. Četiri godine pune imao, odlo rekao bi. Kaj nemoj, kaj bit ćeš poslovođa. Hoću ja u penziju.
kad sam izvadio 14 godina sa beneficijom imam bez ratovog. Odmah ste prihvatili? Odmah, 48 godina imao života, more staž povećati godine, a godine ne mogu povećati ovaj, na. Hvala mađa. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Vrada Team.